Sam kao što sam rekao, ne znam da idem, ne znam da može da se vidi, ali trebalo bi, pošto je veliko sunce. Uglavnom je na moj pas mi se tiče, i ne znam da ćemo svi gledati koji nekako bi bila. Hvala vam puno na 10 subscribera, stvarno najjači smo. I, tako, digo, uskoro će biti epizoda Brawl Starsa, da se dižemo do 4500 trofeja. Tako da, i otvaramo Big Box. Mada, prošli video je, to je kad smo otvorili Magical Chest, dobili smo neke lepe stvari. Mada on kamere, kad sam do 700 trofeja, sam dobio onaj kao Gold Chest. I da. Dobio sam Barbarian Hut. Znači, dobio sam Barbarijane, da. Znači, Barbarian i Kidane. Napravio sam jedan toliko jak push, da sam lika uništio iz 35 sekundi, bukvalno. Znači, ne znam da ja idem, trenutno, ali... Ej, brate, fleki malo spori, zašto pogledajte koliko on ide brzo, brate. Ne znam da možete vidite. Bravo, super, uplašite se koliko. Ajde, dođi. I ljudi, ne znam što ovaj radi. Da, baš dobar. Ok. Ne znam da me sad vidite, zašto ipak... ipak smo na suncu. Mada možda danas budem išao na bazen, možda. Ne znam. Mada bit će sad Robo Rumble video, pošto je sada... Znači 35, a Robo Rumble izlazi za 25 minuta. Tako da u 25 minuta ću snimiti video Brawl Stars kako se dižemo na 3500. A u sine, da. Ovo će. Skoči. Ah. Ok. Ok, sam da preživim ovo. Neću neći tamo, neću neći neći. Ok. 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 Imali smo nešto da uradimo. Da ste uspali smo da zaobiđu, ono. Tako da, da flaki ne bi gazio u parlu. I da ne bi se čuo popio to. Zato što znam kakav je i sigurno će popiti vodu za vodu. Tako da, da. Mogu ono li bi popio vodu. Koja stoji 15 dana tamo, brate. Ju, stani malo, brate. Hej. Malo da se odmarimo. Mada, obično bacite like na ovaj vlog. I bit će još mnogo za otprilike 20. I zašto idemo u svaku banju. Ajde, jedno. Ajde, brate. Ajde. Okej. Bukvalno ću čovjek, nego da kada sam neki retar. Mada sad ćemo da obiđemo krug. Kove to zgrade. I idem kući. Tako da... Da. Evo, mi ima dosta ljudi, tako da zato ćemo gledati ko neko je bilo. Držimo ovako ovdje. Neću ovdje. Ok. Idemo. Dakle, što sam rekao, da bacite like i subscribe. Kako ste postali član familije. I da. Lošo Royalu sam ušao u neki novi klan, tako da, da. A nemojte ući u klan familije, ili ako hoćete vi napravite neki klan, pa ću ja ući u vaš klan, tako da, ja sam u klanu obmenu, ne znam, reći vam ko dođem s kuće ili ako budem imao internet na polju. Mislim da su internet, ali ne izbaka trošim. Ok, brate, uspori. Imam svoj internet, ali neću da ga trošim. Znači, zašto budem išao kod babi dede, onda ću u busu, sigurno. Ne, kad budem išao sam kod babi, zašto će biti dug put, pa ću uzeti svoj internet i malo ću nešto bleti, snimati. Ljubo,
Tamam, tamam. Bas. Peki. Bir bas bırak. Ya bir yana bak. Nisan ganis kanta lüt boy. Ne bu kadar natrashi tam bu. Şati bej bre. Pip. Ok, ljudi. Blok traje trenutno 5 minuta. A ja. E moj. Kak se ljudi? Na smo sledi kuće. Še, nisam još ne pio, ali... A ja. Tako ljudi, polako stižemo. Ja moj ide u kutu, hoće da ide za njem. Ne, ne fleki, ne. Na kuće možda je opasno, tako da želimo s njim da skačem. Kada smo mi prošetali, bre, mogu reći, smo dosta prošetali, tako. Mada, možete me zvati Pikachu, ako je želite. Svaki da smo mi prošetali. Ok. Ajde sad. Znači, idemo sad kući. Da. Svaki mora da jede. Nisam baš nešto mnogo. Tako je kom četimo, da. Što te faka. A da nam neće pozdrav. Dobro. A da, ja bih završio da ovaj vlog, tako da možda ubacite like i subscribe. A mi se vidimo nakon od sljedećih videa, tako da ćao.